Mi smo u celom paketu mera predvideli taj kriterijum odstupanja u broju zaposlenosti na dan 15. mart, odnosno 16. mart, kada je otvoreno vanredno stanje, pa na dan aplikacije, da odstupanje ne može da bude veće od 10%. U ovih 25 preduzeća koje smo obradili na prvoj sednici fonda, zaposleno je negde oko 1900 radnika i sa zadovoljstvom mogu da kažem da je na dan otvaranja vanrednog stanja do dana njihove aplikacije odstupanje svega 6 radnika.